Pala odluka. Uzbuđenje o realitiju zadruga ne prestaju. Imanju Šimunovcima je prošle nedelje napustila Lea Šekarić, a za ovonedeljnog vođu izabrala je Mirka Gavrića. Kao i svakog ponedeljika, vođa je birao po trčke koje će biti njegova desna ruka ove nedelje, koji će obavljati sve poslove koje im on zada, ali i omiljenu ličnost koja će uživati privilegije. Za prvog po trčka je izabrao Gagija Đoganije, kako kaže, da pokaže da i prijatelje ume da nominuje, a kao drugog Miroslavu Mimu Živković. Mirko, ubiću te, u šali i kroz smeh je rekao Gagi, koji se nije naljutio zbog izbora. Evo, to su moji prijatelji, zbog toga sam došla u ovakvo stanje. Mama mi je jedini prijatelj, rekla je razočarano Mima. Između Mime i Gagija su sevale varnice na jednoj žurki, te je interesantno šta će se desiti u izolaciji. Takođe, izabrana je i omiljena osoba koja će uživati privilegije da zajedno sa vođom provede 7 dana u hotelu zadruga, a to je Milica Kemes.